Dragi moji, evo, kao što sam vam obećao, pao je mrak, ja sam i dalje ovde, ulovio sam neke ozbiljne fotke, baš što se mene tiče, vrlo sam zadovoljan, samo mi je jako žao što nemam neku stvarno profi kameru s nekim bolesnim objektivima, ali dobro, šta da radimo, zato je Samsung, mislim da je obavio posao. Ajde da vam ne dužim previše, da se samo da vam bacim ove lepe kadrove, ja se nadam, priljubio sam kameru uz ovo staklo, pošto je naravno mrak je i refleksija je svuda, ne znam koliko uspevate da vidite ovaj panorama. Evo da krenemo, stvarno ovo izgleda savršeno, naravno golim okom, sad vidjet ćemo koliko ću uspjeti da vam dočaram kamerom. Idemo polako. Neću puno da vam pričam ništa, već znate sve u principu. Videli ste sve, dao sam vam sve informacije, ostaje samo da vam da vam dočaram ovo koliko je god moguće. Zaista super izgleda. Sjajno sve ovo izgleda, zaista. Svi mostovi koji mogu da se vide. Pogledajte dole kako izgleda. Ovdje je hodan. I sad ćemo da pogledamo, znači, u daljini. Ne znam da li ne može se vidi Namsan toranj, ali mogu da se vide određeni mostovi. Evo, gledamo ka severu Seula. Mi smo na južnoj strani, ovo je Džamšil. Idemo dalje, na sljedeća strana. Idemo na potpuno suprotnu stranu. Da vidimo kako to tamo izgleda. Dobar je pogled u principu, ja sam bio malo skeptičan. Ali mogu vam reći da mi se baš dopada. Šta znam, Seul stvarno izgleda bolesno kada se upale ove svetle. Ova svetla, ovo je nevjerovatno, zaista. Pokušam da se priljubim da nemate refleksiju uopšte, nego da možete vidjeti ovo što vam prikazujem. Znam da je noć je gadna za snimanje ovakvih stvari. I vrlo teško da može da se vidi jer je naravno ocija i veliki, mislim, kamera reflektuje ocija, ovdje je super. Ponovo idem ka ovom, idemo faktički po ovom staklu, koje je providno. Eto odavde ovo, kako to sve izgleda. Savršeno. Naravno, evo refleksije. Ne znam koliko uspijete da vidite stvarno, ali trudim se koliko mogu da vam dočaram Možda će ovdje biti malo bolje, zato što ovdje nema mnogo druge refleksije. Da, evo. Mada je to manje više isto strana. Evo, vidite kako to sve. Idemo još malo ovdje. Mislim da će ovdje biti zanimljivo. Da. Pogledajte kako to izgleda. I još ću probati da odem gore skroz na ovu observatoriju, znači na ovu terasu. Da vam dam još koji snimak. Znači budete još malo samo strpljivi. Jer ono je otvoreno tamo, mislim da će biti mnogo bolje da se vidi. Tako da, sad ćemo da vidimo kako sve to izgleda.
Ja sam već napravio masu nekih fotki tamo, baš s te terase. Mogu vam reći da je dobro. Sad ćemo da vidimo. Odande bi trebalo da bude čisto, što se kaže. Da, nemamo neke smetnje od nekih ocijaja, ali vidjet ćemo. Ovo je isto poprilično prazno, mada pravo da vam kažem, prvi put da mi je okej što je prazno, jer ovakva mesta su bez veze kada je prepuno. Sveća se, u Tokiju je bilo katastrofa, no, bukvalno nisi mogao da sliku jednu napraviš. Sačekat ćemo samo da se ova vrata zatvore. Bio je momak mogao da otvori. Sam sam i da... evo nas na glavnoj terasi. Znači, ne vidi se mnogo u principu. Vidite ovaj deo sela, znači kao vam Namsami. I par još nekih mostova. Mislim, i dalje ovo kroz staklo, ali mislim da se vidi okej. To je to. Evo, pogled na severni deo. Reka. Naravno, mostovi. I pogled kako to sad izgleda odavde. Kada se upale sva svetla, zaista super. Ništa, eto, uživajte, što da vam kažem. To je to. Pozdravljam vas puno i uživajte uz ove kadrove još malo i ja se gasim. Tako da, lagano. Oko mene sa škijolaca. Na veliko. Šovo. I to je to. Uživajte i pozdravite.